Udica U. Na slovo U. Hajde da nabrojimo što više reči u kojima se glas U čuje na početku reči. Pridruži nam se, ponovi svaku reč. Una. Uvo. Usta. Udica. Urme. Ukrasi. Uroš. Užice. Ubrusi. Usnija. Ub. Uvac. Utikač. Utičnica. Upaljač. Ujna. Ujka. Uže. Ulošci. Umak. Nastavite sa detetom igru nabrajajući reči koje se završavaju ovim glasom. Nabrojite 3 do 5 reči. Zaprati kanal, čitaj za 5.